Dakle, da biste istinski zavladali i dominirali nekim narodom, naravno ne na fer način, sigurni su pristupi da ih ekonomski osiromašite i ostavite bez obrazovanja i onda je takav narod mnogo pogodniji za vladanje. I tako su razne ekonomske sile, kolonijalne sile radile vekovima unazad. Imate izjavu Lorda Mekolija iz 1835. kako da suštinski pokore Indiju tako što će im zameniti obrazovni sistem. Ako pogledamo širu politiku vlade opredmećenu u ovim zakonima, zakonima koji su u proceduri i odlukama koje se donose ovih dana, možemo upravo da vidimo to. Dakle, budžet predviđa izdvajanje u velike infrastrukturne projekte, što je svakako dobro, međutim, povećanja plata nisu u zadovoljavajućoj meri i one sigurno siromaše sistem. Evo ja ću vam reći ovako i molim vas da ovo vrlo pažljivo saslušate. Ja imam troje dece i kad odem ujutru da za našu petočlanu porodicu kupim burek i jogurt, to košta oko 1000 dinara. Znači, jedan četvrt bureka za svakog i litar jogurta da podelimo, da ne čaše, to je skuplje. Ako bismo mi jeli burek tri put dnevno, to je 3000 dinara svaki dan. Što je 90.000 za mesec dana. Što je veće od prosečne plate u Republici Srbiji, da naša porodica, da moja porodica jede burek i jogurt tri put dnevno celog meseca. I podsjetit ću vas, to je više, ja znam da vas, ministre, to ne zanima jer vi od plate ne živite, ali prosvetni radnici imaju platu ispod proseka, dakle jedan prosvetni radnik od svoje plate ne može da kupi sa svoju porodicu burek i jogurt za mesec dana. Je li to zemlja ekonomskog tigra? Ako je već ovo tako zlatno doba do guše u kome smo, zašto se onda isplaćuju jednokratne novčane pomoći? Jer sama reč pomoć znači da nekom treba. A kako nekom treba ako smo mi u zlatnom dobu? Dakle, nešto vam tu ne fercera, nešto niste dobro sračunali. U ovom budžetu niste predvideli besplatne udžbenike za celu Srbiju, besplatne knjige, besplatne obroke za decu. Ali jeste silne subvencije za strane investitore. Jeste predvideli silne pare za EKSPO. Eliminisali ste zakone. Ministre Mali, vi ste meni na odboru obećali da imate studiju da ćete je dostaviti, ja je do danas nisam dobio. Da li je krijet? U prilog ovome što sam govorio jeste i da je budžet za prosvetu, odnosno za javne investicije u prosveti, daleko manji od onog koji predviđate za investiranje u EKSPO i stadion. Zato mislim da ova zemlja pod vašom vlašću nema čemu da se nada. Sve ste podredili tome da ostanete na vlasti, a da zemlju rasprodate. Sada ste i u fakultete postavili partijske poslušnike, one sa liste koje podržavaju Aleksandra Vučića i druge ljude za koje ne znam kako su se tu našli. Pa evo, za sve članove vlade koji ste glasali, o profesorka, vi ste profesorka na Beogradskom univerzitetu. Jel mislite da je u redu da Dragoslav Bokan bude u savetu? Jel mislite da je u redu da Novak Nedić bude u savetu? Čime je on doprineo? Evo i gospodine Atlagiću, nemojte da mi dobacujete odatle i vi recite, jel mislite da je to u redu? Molim vas, vi ste iz tog vremena, objasnite mi kako Dragoslav Bokan doprinosi radu Filološkog fakulteta ili gospođa Ivona Jevtić koja nas je podučila o dva kosovska boja. Šta će nam ostati ako rasturimo obrazovanje? Ili što ste u Savet fakulteta organizacionih nauka, s koga ja dolazim, stavili vlasnika našeg direktno konkurentskog fakulteta? Dakle, postoji fakultet koji je privatni, koji je osnovan od strane SNS kadra, koji ima isti program i sada to konkurenta stavljate nama u savet. Pa zamislite da stavite vlasnika Jetela u upravni odbor Telekoma,
ili privatnog autoprevoznika upravni odbor gradskog preduzeća? Pa gde je tu logika? Sem ako i fakultete pripremate za privatizaciju, ako hoćete da i FON i drugi uspešni fakulteti završe po vašem opravdanom receptu EPS-a i Telekoma. Pa ćete onda reći ovo ne funkcioniše, moramo da zovemo stranog upravljača, da dovedemo konsultanta iz Norveške, da ga debelo platimo, da nam kaže kako da upravljamo jer nismo znali. A to da ne znate da upravljate, predlažete i drugim zakonima koji su u proceduri, kao što je zakon o komunalnoj delatnosti, gde vi kažete mi ne znamo da upravljamo i zato ćemo preneti upravljačka prava za komunalne usluge sa lokala na Republiku, a onda ćemo kroz javno-privatno partnerstvo ili koncesiju naći nekog ko će time da upravlja. Dakle, zato što piše u tom predlogu zakona zarad boljeg i efikasnijeg upravljanja. Pa nije li to priznanje da ne znate? I takođe još dva pitanja. Dakle, budžet ili je meni promaklo? Gospodin ministar Mali voli meni da kaže da ne znam i da ne znam da saberem babe i žabe, pa nek mi da informaciju. Da li uračunato smanjenje prihoda od carina usled ugovora sa Kinom koji je potpisan, jer je najavljeno će taj ugovor stupiti na snagu od pola godine? Dakle, da li je u budžetu uračunat smanjeni prihod od carina i ako jeste, koliko je po vašoj proceni smanjeni prihod od carina u trgovini sa Kinom? I naravno, za ministra Malog još jedno pitanje, takođe mi za pitanje za Makiš niste odgovorili. Dakle, da li je istina? Ja iskreno ne verujem da je to istina, ne verujem da je to istina jer je nemoguće, ali vas sve jedno pitam. Da li je bilo dogovora da se pristupne saobraćajnice za Makiš od 6 km plate blizu 200 miliona evra ili preko 30 miliona evra po kilometru? Ja ne verujem da je to moguće, zato sam vas ispitao, ali nisam dobio odgovor. Hvala.